životu. Da ne postoji apsolutno, ma ne... Ma ko jedan... kaže da ja imam emocije neke? Neko? Meni samo nije jasno šta je radio sa mnom dve godine! Šta te boli kurac? Šta te boli kurac? Šta imaš od istine? Vređa mi majku svaki dan, uvek kad Sviki, god... Pa neko ko mene vređa, kad god se steknu u slavi, da oni živu pa ti šta zrada sa mnom, on gleda. Moja majka nije zaslužila. Moja majka nije zaslužila. Pa nije, okej, nije od njega. Od tebe od njega nije. Od njega nije. Šta, riješili smo to, šta ti opet hoćeš s njim da se svađaš? Neću da se svađam, pa neko kažem Ivani šta, kakve probleme ima. A zna, to Ivana saznala, čim mi došla kući, pogledala snimak našu WC-u. Sve kamere, bum. Ja uvijek gledam u kamere. Uvijek gledam. Ja sam ti rekla, neću to da se čuje. Nema šta da se ne čuje, ja sam htio da ponoviš kad su se okrenule pa kamere. Da kažem... Baš zato da ti isti ljud napolju ne bi imao baš takvo mišljenje o tebi. Da malo skapiraju i tvoj mozak. Da je tebi teško jer te dijete tvoje da, teško mi je. Pita za njega, zašto što imala potrebu da tražiš ovdje sada. I što ne verujem ljudima, što ne verujem više nikome. Razumem ja oboje. Sve, sve ne, ne, ne razumeš ima na mene, ja ne verujem više nikome. Ajde Ivana, reći objašnjenje ako nju razumiješ. Jel mogu nje godinu i 8 mjeseci da tako glumiš? Moguće, moguće. Gledala, ja sam išla iz kuće kad sam odmijela, on je sedao. Što ne klekniš? Ti samo hoćeš logično neko objašnjenje. Samo da mi kaže, neka kaže, nisam... Evo ja ti kažem! O ubu dole, jebote, jesi toliko glupa? Mislim, ja bi sad nekom rekao da gledam tijeli, ja bi pitao Zola, jesi ti toliko glupa? Ja ga bi ali ja sad namjerno s tobom ako, jesi toliko glupa? Ama čovjeka boli kurac, šta ti nije jasno jebote, jesi toliko jadno? Preko noći, a... O, naravno, a vatru, pa ko je rekao preko? A što vatru ne osuđeš? Šta što maturu? Što maturu ne osuđeš ovako kao mene? Što je bila sad i to 8 mjeseci. Zato što ja sa matorom nemam to kao što imam s tobom, idiotkinjo. Jer sam s tobom pričao večeras o ozbiljnim stvarima. Ljudi, ajde više, volite, sedi na mesto. Pa ima s potpunim pravom pravo da ustane i da kaže tako nešto. Irina, evo je. Jer mu ti nisi rekla cijelu priču između nas dvoje. Nisam mu rekla ništa. A nisam mu rekla ništa. I onda mu dopuštaš da ustane kao tvoj prijatelj. Naprimjer, nema veze, ja se ne ljubim. Ali viš kako je, naprimjer, to ružno s tvoje strane. Moram da izgovaram imena. A nema veze, pričat ćemo posle, nije mi dobro. Ivana, nije ružno. Dobro, znači, ti misliš, Ivana, da ja... Ne, ja ne mislim. Ja ne znam da potražim odgovor, da se pitam zašto. Ja mislim da smeš. Ja mislim da ne smiješ. Ja odgovor nisam dobila. Ja mislim da ne smiješ. Ali njega nervira što ti uopšte hoćeš odgovor. Njega to nervira što tebe uopšte to zanima. Nema potrebe da je zanima. Zašto? Razumi oboje. Zašto da je zanima? Ako imaš... Ivana sa tobom da sam živala dve godine u kući, isto bih te to isto pitala. E, ali ti znaš zašto je to, ti to dobro znaš. Ti to dobro znaš, ja sam ti rekao prvi put kad je ušao. Koji mu je više cilj bio? 20.000 evra i ulaze kurijaliti. Polako, vidjet ćeš, polako. Ima i drugi dio, Miljana. Ima i drugi dio, napisan je scenariju za drugi dio. Pa onda ima više cilj, ne bi mi s ovo majku sad ovdje. Langzam, langzam, Amber Ziker, ali slušaj mene. Opet a mene slušaš. A kažu da je imao više cilj, ne bi je psovao nju i porodicu. Kažu ljudi, svašta tako. Pa reci mi ti što misliš, zanima me. Ja mislim da ima više cilj. Da li ti misliš da, jel se ti nerviraš jer ti misliš da ona njega voli? A zato što mi ne... Tako mi deluje, ne, malo nekad. Ne, ne, nelogično mi je ova njena sad reakcija, iskreno Ivana. Kunijem ti se u sve na svijetu, i nelogično. I ti poludiš. Nelogično, zato što me onda opet laže nešto. Ne... Nek mi kaže sve najiskrenije, da je najcrnije na svijetu. Hoćeš da ti donesem crteš vita i Ninu? Ma koga boli kurac? Rekla si meni! Jebala te Nina usta! Te jebala ona usta! Ne pominji te imena. Čuj, pitaj kao, šta ti kao pravdaš se, Ivane, nemoj da, dođi mi klošarske fore koristit. I pita me gdje je nemoj klošarske fore koristit, svi su čuli to i svi to znaju, samo on nije čuo. I ti sad hoćeš kao njemu da kažeš, pa njel, ti misliš da on ima empatiju za tvoje djete, nije imao za svoju djecu. Mari kući pravo dupe, nije imao za svoju djecu empatiju, da ima za tebe. Kako, kakav retard, jebem ti, jebem ti. A u jebote. Dođi, Zola. Ništa više nemoj. Okej, okej, dobro. Sad oni će da razgovaram sa mnom jer misle da ja volim njega. Ko ćeš da ti donesu crteš, da vidiš da li sam ja ono crtala? Ja bih volela, ali neću da ako će još da ti to potresu dodatno. Naravno da me podriže, Ivana! I tebe bi podrislo da si sa bilo kim, da sam sa menstruom živala lupom sa zanom. Ja tebe razumem, ali on ti je bivši momak, on sumnja u šta god ti da kažeš vezano za bebicu da ti njega voliš. Ne vredi, on ti je momak, drugo je ja. Ili Mensur, Irina. Da, a šta ja loše radim ovde? Samo što sam tražila odgovore. Kad god sam ga pitala, pljuvao me, vređao mi je porodicu. Govorio mi je najstrašnije stvari. Dolazi mi dete, dva puta već od kako sam ovde i pita me gde je moj nenad. I šta, razumeš? Deja sam je da su takvi ljudi mogli... Alo! Ne znam je da su ljudi takvi monstrumi na ovom svetu, bre, Janita i Oma, i šta je, bre, ovo?
Gde ide ovaj svet, bre, više vidiš, a nita ovoj. Ovoj meni šta je radio godinu i 8 meseci. Je li moguće da godinu i 8 meseci 24 sata glumiš? Da te ja isteram, da se ti vraćaš, da te ja teram, ti daš kod deci da zoveš majku. Je li moguće to? Ja to ne znam. I da odeš. Ja mislim, ja bi trebala sad da klekneš i da ga pitaš da mu jednom dobro ispušiš. Da mu se izviniš. Da mu se izviniš onako baš od srca. Izvini mu se od srca i dobro mu ispuši. Aj, molim te, i zapač. Ovo isto ovako ja te gleda. Si normalna? Kakva idiotkinja budala. E ovako, ljudi. Šta? Ne interesuje nas šta vi pričate, interesuje nas ovo, ne mene nego gledaoce. Znači, posle pričajte do sutra. Ili pričajte tiho da ne ometate. Neke ljude, opet kažem, čujem i kad šapuću, neke ne čujem kad pričaju glasnije. Bebice. Molim vam. Čuo si. Čuo sam. Miljani ima samo jedno pitanje na koje nije dobila odgovor. To pitanje je da li si kako si mogao godinu i 8 meseci da glumiš? Razumem ja sve ovo što se dešava. Nema me ona. Da. Znači pričamo nevezano za ljubav. Da. Da se pomolim Bogu da Miljana dobije odgovor. Evo ja sam pitala. Evo ja. Dobro, evo ja mislim da će sad dobiti. Ivana, ona može da misli da ja glumim i da sam glumio, tako da ja nemam problem s tim. Ja si glumio? Ne, naravno. Bio sam iskren u svemu što sam radio, ona to dobro zna. Sad ne znam što ona to... I preko noći kao Nita, tako. Šta? I preko noći tako... Nije to preko noći, to se skupljalo, ja opet neću to da ponavljam. Znači, moja majka krivo u svemu. I ne interesuje me ništa. Moj otac. Čačkali su, pretili su. Nikada, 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 nikada. Nema veze. Možemo da se raspravljamo uopšte. Ja kad odem na sud, kad sam kriv, ne raspravljam se ja, nego imam advokata, on objasni sve i to je to. Stvarno nemam potrebu s njom da se raspravljam. Što dobro kažem, on zdravstvo ložan čovek i te. Prihvatam, nije problem. Nije problem nikakav. Što bi čovek rekao to, pa nije lud da kaže. Ako ti je lakše, tako može da bude. Evo, ako ti je lakše. Eto, daj njegov odgovor. Pa štećeš da bude monstrum, ja. Druže. Možeš se na dupe, možeš. Stvarno me to ne zanima. Kaže Marija Puć, golim dupetom na vrelu ligu, možeš sjest. Nećeš dobiti odgovor. Tako je. Nećeš dobiti odgovor. I ne treba ti dati odgovor. Tako je. Treba da te jebe još više u mozak. Ba ne, ali ja nemam... Ja nemam tu potrebu uopšte sa njom. On ima, a njemu je dal može ili hoće ili dal smije ili ne smije. A ja ti kažem, bilo da bi ja... Dugo ste vi svi umešani bili u vezi, dugo, dve godine. Čuo si, rekao je Zola da... Šta se ona... Ljudi, alo, bre! Rekao je Zola Miljani, što se ti čudiš što Bebica ne pita, ne bi ni voleo ili ne pita za Željka i nema empatiju prema Željku kada ni svoju rođenu decu nije gledao. Jel nemaš u sebi ono da... To je ono što ona zna, to je ovde što je iznošeno u to vreme. Tako da on ima pravo na to. Ali ja nemam potrebu ni za to da mu se pravo. Ne njemu. Izvini još jednom. Molim te da ga izvini. Izvolite. To nije moje mišljenje. To su činjenice. To je ono što je iznošeno. I argument u prethodne dvije sezone njegovog učešća u realitiju. To nije moje mišljenje. Velika razlika između mišljenja i argumenta. Odmah da mu kažem to. Sad nastavi izvinjenim. To je okej. I to je bilo i u petici i u šestici posle kad sam bio... A kako nemaš ono bund da kažeš, alo bre? Ivana, odgovorio sam ti. Ivana, meni su svi ovi ljudi ovde većina nebitna da bi ja bilo kome šta ovde pravdao. Ali Teodora, tvoja devojka, sutra možda budete ozbiljnije. Daj Bože da budete sutra, mislim, daj da se venčate i da porodite. Ivana! Jel ne trebaš da se opravdaš prema njoj, da kažeš da nisam loš otac, nisam u monstru? A šta ti to govoriš što to nju uopšte ne zanima? Pa kako može da se ne zanima da se odbraniš? Kako može biti tako? Ne moram ja za solom da se sa njim raspravim, da bi vi čuli. Pa rekao mi je sve što je istina. Znači šta? Kako ti znaš da je istina? Sad ću ja za solom da bi ja vama opravdala, boli me baš dupe. Ja vam pričam gde kako sa strane i tako. Odgovara, tako da lagam. Kako, nemaš poriva, ako neko kaže da si loš otac, monstrum, bebice, da ustaneš da kažeš. Evo ja sam... Alo, ti, Zola, sram ti bilo, ti ćeš da mi kažeš, da mu kažeš svašta. Ali evo, čula je mene, djevojka, argumentovao. Ona njega brava. Ovdje nima laži i prevari što sam ja sad ovo izdavio. Zato što nju zabole dupe za njega. Ali ja te razumijem, naravno da je zaboli dupe. Pa neće se ona udati za njega. Kažu, zaj, mogu da čujem njih? Teodora, jel kažu Miljana i Zola da tebe zabole uvo za bebicu, zato nemaš nikakvu reakciju. Mene zabole isto to dupe za njihovo mišljenje, evo sad. I treba, naravno, su samo argumenti. Baš mu briga što oni misle, pa ljudi su ovde da misle i da komentarišu. Ja sam tu da pokažem suprotno i to je to. Ja i tekako znam šta on misli, šta mi pričamo. Šta pričate? Šta on misli? Šta ti kaže? Za šta? Pa, na primjer, sada je Zola, opet je ponavljam vaše reči. Za decu? Da. Za decu konkretno mi je rekao da ih voli najviše na svetu.
Zašto ih nije viđao dvije godine? Ti si ga to pitala? Nije mi to rekao. Nisi ga to pitala kao žena? Nisi ga pitala, stvarno? Sa takvim osobom su veze, nisi ga pitala to kao žena. Nije mi rekao da nisu dvije godine. Mene ne zanima, ništa više. Meni sve jasno. To mi nikad nije rekao. Ovo je crno na bijelo. Ja te ne zanima, možda sutra budete stvarno ozbiljni. Zanima mi, ja ću da ga pitam ovde za stolom, pitaću ga sa stolom. Ivana, sad si ti rekla sve. Možda sutra budete stvarno ozbiljni. Šta? Ako si inteligentna, Teodora, jasno te kako ti ugleda na pijelu. Sačekaj, Zora, nemoj sada da ideš, molim te. U šestici, ja nemam problem, ja stvarno nemam problem da se pravdam bilo kome. A znam, ali bebice ovde, vi, alo ljudi, ko priča? Što niko od moje porodice... Vi uđete u reality, vi dobijete, moj posao je da postavljam pitanja. Vaš posao da odgovarate. Tako je. Znači, to ne mogu da se pravdam nikom. Znaš kako mene briga za... Ne, nego... Posao radite i vi ja. Tako je. Oni su pričali, oni Miljana, o tim stvarima. Zato sam ja ostalo to pitao. Nisam ja pričao, pričala je Miljana, ona je uvek potezala. A mi smo vidjeli da si dvije sezone ovdje bio, da su da te bolio kurac. A to je tvoje mišljenje. Ti ne znaš šta ja, kako dogovaram, šta radim. Moje mišljenje, duže, radim se ti mene ništa molila. Mogla te da zoveš majku. To već ne znam. Mogla te da ide kod dece. Zvala tvoju ženu. Minus je grafik. Ajde, budemo realni. Može. Svi ste vi govorili da samo majka njena vjeruje u njega. Govorili ste njemu 100 puta i svima nama. Čekajte, odoravio mi ono. Najgore. Da Miljana njega... Stavljamo, govorilo da Miljana njega ne voli. Dobro. Svi rekli, zašto ga umiješ budalu, zašto ovo, zašto ovo? Poenta je priča da mu je pukao film pun kurac i odmah. Ne pričamo o tome! Ma ne pričamo o tome! Ne znaš šta pričamo! Ne, Mićo, pošto ko to mora da odmijenije. Ne, Mićo, može, ne odgovoriš! Slušao sam sve mušma imena. Mićo, nije! Miljana, ovako govori! Mićo, zbjelo se! Mićo, ćeš mi odgovoriti na pitanje konkretno. Reci mi, ti poličnu si kao on. Molim ti, Teodora, ne slušaš što te zanima. Slušam sa njega šta mi priča za dve godine, ovo što ih nije viđao. Nije sad dve godine, to je godinu dana. A kako tek sad dolazi? Sam je rekao da je ti, sam je rekao, dok smo bili u odnosu, dok smo Miljana i ja bili u odnosu. Mićo, on je tek sad saznao da on nije viđao decu dve godine. Ma to je nevoj. Hoću da ti kažem. Da, mi je sad upravo rekao da je to zbog Miljane. Tako je. To čovjek, ako zbog neke žene, ne može svoju djecu da gleda. Što da njemu nisu davali njegovi zbog nje. Ne, njegovi nego Mirela. Čovjek će pustiti za bilo kakvu ženu da ne viđa svoju sopstvenu djecu. Ne pusti me! Kakav je to čovjek? Majčice, prestaj! A što je da kukate za takvim čovjekom kad tako čovjek? Ne, ajde, pusti se! Ja ne kukam! Ja ne kukam, Mićo! Ok, Mićo, mogu pričati sa ljudima? Mićo, mogu pričati s ljudima? Čovjek ima pravo na grešku. Možeš da mi govoriš? Ja sam grešila. Slažem se, svi smo grešili. Pokajao se, to je to, sve će da bude dobar. Ja sam isto imao milion grešaka, kad sam mi ovdje govorio. O tvojom mišljenju. Kakav je čovjek koji može pomisliti na grešku koja je veličine da svoju sobstvenu djecu ne viđaš zbog bilo koga na ovom svijetu. Sluđen, zaljubljen, sluđen bio, otkud znam. Znači, postoji opravdanje, po tvojom mišljenju. Ja znam, nemam pojma. Resmi, molim te, zanima me ti kao žena, iskreno. Jel postoji za tebe? Naravno da ne postoji. Ja nisam dozvoljala od djeca, ne moramo, to su vrlo bitne stvari kada pominjete. Ne vjerujem da ni za koga ovde postoje. Naravno, Teodora, zato te pita normalno. Molim, kako? Jel si rekao sad Teodori, ljudi, Janjuše, tiše, molim vas, nemo, već je kraj. Da li si rekao Teodori da ti bivša supruga nije dozvoljavala da viđaš decu zbog Miljane? Tako je, da. Laži, evo, da lažiš. Nagite klipove iz zadruge 5-6. Na Zlatiboru, pa ti si pričala. I rekao da mu žena ne daje da viđa decu, to jest da... Jel se sećaš kada je pričala? Evo ja ti kažem, na primjer, evo može ona da sve laže. Ja ti pričam argumentom. Kunem ti se Bogom, Ivana, molili ga. Na Zlatiboru, Mićo, jel se sećaš kada je pričala sa njen razgovor i bivše žene na Zlatiboru, kada je rekao da dozvoljava da viđa decu, da viđa decu. Ali ja što kažem ovdje, pričam argumentovano. Lažeš, jel pržiš ili izmišljaš? Ja pričam samo što je bilo. I pitao sam je kao jednu ženu, Ivana, Mićo, ja sam je kao jednu ženu, da li za nju postoji 1% pravdanja, a neko, bo bilo čega na svijetu, ne vidi svoje sobstvene djelovanje. Jel sutra mogu da završe zajedno dobro? Ali, brati, ti se boriš ako hoće. A da niste mi koji govorio, šta me briga što je za svoje djecu, on je pravno vam dobar. Tako je, njena majka je to govorila. To nije rekao niko odavde. Ne, odavde. To je moja majka govorila da to odbrani od svih ovih ovdje što ćete da gledamo. Zanima me, Marija. Niko ne razlubi ovdje, čovječ. Šta će me ko da brani? A ona nije ni tu, žena. Dobro, okej. A ljudi, zar ne vi skrećete? Imate tako sočne detalje. Čovjek o Mariji priča. Ma ne zanima nas. A reci mu.
Teodora, da li si sad saznala da on nije viđao decu ili, ili ti je rekao ranije? Sad sam saznala. Ne, nismo pričali stvarno, o tome uopšte. Nismo pričali. Čekaj, smo za stolom. Ja znam ono. Ma nije to pričano za stolom. Ja sam pričala Ivana u ovoj sezoni. Ljudi, ovo je zrazno, djevojke, monstruma. Hoće da reći, ona ovo znala i da si. Onda nisam pratila. Onda nisam dobro. Nismo ni pričali. Niste došli na tu temu dok ležite u krevetu, dok pričate. Kako da dođem na tu temu kad on to ne pominje? Verovatno da izbjegava da me priča. Djevojku nije zanimao možda njegov odnos sa njegovim. Ja sam pitala njega i za ženu i za tu. A naši on je te lagao, nije ti pričao kako sad priča. Izbjegao je, nije mi to pričao, nije mi to komentarisao. Ne, nismo pričali na tu temu uopšte. Dobro, to su ljudi bitne stvari u životu. Mislim, trebalo bi da bar znate osnovno. Meni je najbitnije da ja kad sam završio sa Miljanom, ja sam to sve rešio i nama je sad super i top je sve. Tako da ja nemam taj problem. Nikakav. Pre Miljana nije viđao decu. Ja opet ponavljam, nemam potrebu ja bilo kome ovde. Ni njoj nemam potrebu da objašnjam. Dobro. Apsolutno nemaš ni njoj ovde. Svoje djevojci, naravno da nemam. Zbog čega si u tvoj život možda desila životna situacija, zašto te neko optužuje da si monstrum od čovjeka? Nema problema. Nije nemaš problem, potrebu to nekom dobro. Koga voliš da objasniš. Meni je bitno da moje nemaš deca imaju sve što treba i da ja ne razmišljam o tome. Tako da ja nemam potrebu da objašnjam bilo svaka kome bilo šta. Ja ne znam. To da znaš. E, izvini. Ali znate, ljudi, ajde ti ko Ivana opet opominjem. Ja nemam taj problem. Njegova, izvini, molim te što se boca. Njegova žena je iznajmila stan, to sam saznala, žena mi je rekla. Žena od svoje plate plaća kiriju i od alimentacije koje on ne plaća, njegova majka mu ponekad plati i to je to. Tako da njegova žena, on je ovde pričao da je obezbedio ženu, da je obezbedio djecu. Da, meni je sve što je pričao na toj temi, on meni kaže da mi je nalažio. Ja sam rekao, gospođo. Za sve mi je rekao malaž. Njena mnogo stvari zna da slaži. Samo ja ti kažem, njena mnogo stvari zna da slaži. Ali ovo što sam ti ja malo prije rekao, tu nema laži, nema mišljenja. Ja u ljubavnim odnosima lažem samo. Nema laži, nema mišljenja, nema izmišljenja. Teodora, tebi se obraćam. Šta je bilo? Tebi se obraćam. Pa dobro, ali mene ne interesuje, neću da slušam. E da, ja sam namjerno kliznula da vidim ko će da se zabrine da skoči. Da, nije to ni bitno. Šalim se, niko ništa. Sipu što nije pala namo. Ivana, što kaže Teodora, popričat će ona s njim isto neke bitne stvari u životu sad. E, još jedno idemo dalje. Teja, ti mi treba, šta me zanima ovo? Jel te nije u nekom momentu dok ste provodili vreme zanimalo da ga pitaš kakve su ti ćerkice, koliko provodite vremena? Pitala sam ga to, evo može i on da potvrdi, pitala sam ga. Da, da, i te kako sam ga pitala i to. Kako nisi znala da nije vidio dugo decu? Nisam znala zato što mi on nije pričao to. Ne, nismo pričali uopšte u tom periodu kad smo mi bili. Ali ja sutra rađem momka s detetom i reći, prvo zanima, kako si vidio detetu, da i kakav si čovek. Kakav ja te odnosio, ne da, kaj ste se oglu ovom. Da, ali nije mi pričao, ljudi, nije mi pričao o tome. A nije pojedo što nije pričao, pojedo što te nije zanimalo, a kaže da ti se sviđa. Ja treba da ga pitam, ja mislim da se... Ako ti se osoba sviđa, ako ga neš pitam nešto ne znam za njegov život i za djecu, sad ga pita drugo. Razumeš? Dobro, ako te nije zanimalo, okej. Ne, zanimalo me za njegovu decu, ali prosto nije čovek.